Ajde. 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 Gotovo je, mate, kad padne... Si ti zabrani da se smijeni, jebote, Isus. Nije to smijenje, to je hranjenje, bog. Pa boli tebe, kurac, ja smijem kako god dođe. Nije tvoj. Tu... Veliki pozdrav, Zemčki, dobro došao. Ako sviju dođeš tu, tvoje pičke mile matere reklamiraš. Nagajos ću te, si moj ku čuš, nagajos. Pa, staj adres slušaj. Štaš ti, flešo, nagajos? Štaš ti, nagajos? Štaćeš ti, ađan. Tamnap. Znači, tamnap. Gdje, druže, još nismo, još ti nije glas mutirao, bog tebe, gdje šutit, majmine haljavi. Pato, ja ne bi ovo trpio. Eee, hajmo malo smirte tenzije, to ćemo riješiti. A, zvišta, malo, malo, pato, nije popio. Nije popio hladne tablete, popio hladne. Sve, kva, metri, 25, voj, to će nekog srte. Dosta! Posao, blašar, uš mi kurac. Kad su nas napali, ti vles, čovjek pobjegao, kaj, udao WC, a nije WC. U kuba metra. Bravo. Bravo. Maj moj čudak u crnava. Sve nešto oko, Juka, moj brat, Juka, moj brat. Da si beži. Pičke jedi, mrš. Nemoj tako zaačko, Borges, čuo. Šta je drugo, ne pička, šta je drugo? Nemoš tako. Nabijem tebe na kurac. Ko nabijaš? Pa nabij na kurac. Evo. Ajde, šta šta, dajte. Gle, Amira! Zove Zrmex, da se to... Baltazar Markus poslo. Ajmo sad svi u četiri. Evo, Baltazar Marku Deniro. Hvala, brate moj. Baltazar! E, kaže, ne znam da je Adam fizički jak, evo vidiš. Opa, i odmah. Ne, nivo moje inteligencije ne dozvoljava da se spuštam na to, brate. Nek te Amir udbana kasnije kad ja izađem još dva gejma i... To ti mog batu diraš, je lađa? Zato što mi se more. Sam platio da ga mogu dirat. Tako sam mislim na gejma kad bi najpore. Platio Juka više od tebe. Ti nemoj mog batu da diraš. Ne diram ja njega. Molim te. Znači, zahtijevam od tebe strogo poštovanje. I strogu diskreciju. Slušaj, slušaj, osoba koja mene ne poštuje, ja nju direktno nabijem na kurac, znači, i tako da to zaboravit ću. Halo, ovo... Juka, ja ti odmijem kraj. Je okej, okay, nije okej. Okay. On iće okolo po Discordima pričati, pokušavati mene ponižavati pred nekim klincima i to sve, onda doći tu ko meni, e, brate, ovo ono, nabijem te na kurac. Halo, halo, pa nije okej. Okay. Jeste okej. Okay. Pa ne da se raspravljam.